ja mislim da stvarno činimo za Beograd, što građanima počistimo, nije im prljavo, trudimo se maksimalno koliko god možemo da bude što čistiji Beograd. Pre nego što ljudi odu na posao, grad treba i mora da bude očišćen. Na njih retko obratimo pažnju, iako rade 365 dana u godini u tri smene. I onda kada živo u termometru prelazi 35. podeok, kada nastupe periodi ekstremnih hladnih talasa, u vreme praznika oni su na terenu. Radnici i mehanizacija svakodnevno čiste više od 2000 gradskih ulica, sakupljaju komunalni otpad sa javnih površina, iznose kabasto smeće, održavaju gradske deponije. Svoj nimalo lak posao obavljaju savesno i ne žale se nikad. Teško je, ali kad čovek navikne i kad voli ono da radi što radi, nije teško. Svako jutro ustajem u 4 sata, popijem kaficu kući, spremim se, krenem u 5 sati na posao, stignem pola 6, 20 do 6 neki put. Ujutru svako da nam poslovođa koji teren radimo, ja sam pretežno radila terazije, oba dve strane, Trg Republike, podzemne prolaze. Ja konkretno radim sve i svašta. I čistim rešetke, i čistim ulice, i skidam grafite, i nalepnice na banderama, šta god mi se kaže, šta god mi kažu, to radim. Meni ne pada ništa teško u ovom poslu, jedino samo kad je zima. Zato što padne sneg, pa moramo da lopatamo, guramo sneg, formiramo golomile. Inače, u suštini volim svoj posao da radim i volim da mi bude teren čist. Održavanje čistoće prestonice podrazumeva kontinuirani, naporan rad. Alisa, koja je u javno-komunalnom preduzeću Gradska čistoća, radi već 7 godina, priznaje da posao jeste fizički težak i da se često kući vraća umorna. Muškarci su tu da uskoče koleginicama u pomoć kad god je to potrebno. Ipak, umor nije ono što ovim vrednim ljudima pada teško, već su to nepravda i nepoštovanje njihovog rada sa kojima se neretko susreću. Prošli su neki momci i razbacali mi to đubre, tu gomilicu što sam ja pokopio. Razbacali mi i kaže, ti si čistač, ti si dužan da ovo počistiš. Pa su jeli i bacali mi dole tako. Ne pored gomile, nego bacali mi dole pored, tako, ili pored kante ili tako. Neko ostavlja pored kante. Pored kante ostavlja i neće da stisne papuču da ubaci u kontejner. Čistila sam baš kod Hojema. I sad, kako ja čistim sa ovim džubravnikom, spustim dole da pokupim džubre, i jedan mladić se sapleo. I ja ga nisam videla. I on je meni opsovao tamo. Ništa nisam odreagovala. Pokupila sam taj papirić i nastavila svoj pravac dalje da čistim. Priznaju da ima i onih sugrađana koji cene njihov posao, ljudi koji su brižni i pažljivi, komšija koji se sa njima upoznaju, porazgovaraju, ponude ih vodom ili im kupe sladoled u letnjim danima. Takvi gestovi im povrate nadu u ljudsku dobrotu. Na pitanje šta im najviše znači i šta bi im olakšalo posao, oboje tvrde da je to savesnost Beograđana da ne ostavljaju đubre za sobom i da ga odlažu u kontejnere. Kada bi svako samo malo poveo računa gde odlaže otpad, njima bi posao bio duplo lakši. Bilo bi lepo da građani budu savesni, da svoje smeće ubacuju u kontejner. Pa mogao bi da kažem da svako od nas radi svoj posao. Da li bi to kući radio i da li bi taj papirić ili to đubre bacio iza kauča ili već fotelje ili u dvorištu, iza nečega, ili bi bacio u kantu. Kada bi samo na jedan dan prestali da obavljaju posao, prestonica ne bi mogla da funkcioniše. Jedan su od najbitnijih delova komunalnog sistema. Radnici Gradske čistoće jesu heroji Beograda, a sugrađani bi trebalo da koriste svaku priliku kako bi pokazali poštovanje prema njihovom radu. Oni su ti koji naš Beograd čine čistim i urednim. Smatram da sam heroj grada i ne samo ja i moje kolege, zato što doprinesemo da ovaj grad bude čist, uredan. Smatram sebe i smatram
moje kolege, celog javnog komunalnog preduzeća, da smo heroji grada Beograda.